Zdravo, moje ime je Mira i hoću da podelim sa vama moje iskustvo o proširenim venama i popucalim kapilarima i kako sam ih se rešila. Da mi je neko pričao da ću da dobijem proširene vene od sedenja, ne bih mu verovala. Mislila sam da se to dobija samo od dugog stajanja, međutim, desilo mi se da sam proširene vene dobila baš zbog sedenja po ceo dan. Noge su počele da mi otiču, vene su postale izraženije i baš upadljive. Uglavnom sam krila noge ispod dugačke garderobe jer su izgledale grozno, otečeno i izubijano, a sve to zbog vena. Moja prijateljica Tanja takođe ima problem sa venama. Kada sam videla njene noge i do kog stepena može da se razvije taj problem, odlučila sam da pronađem rešenje. Tražila sam po internetu i pronašla ovaj gel koji se zove Venoklar. E upravo zbog ovog gela ja snimam ovaj video, jer želim da svi znate koliko je dobar. Meni je mnogo pomogao. Mazala sam ga redovno i vrlo brzo noge su počele manje da mi otiču, vene su se povukle. Ja nemam više ništa od toga. Težina u nogama se smanjila, bol je prestao, vene su se povukle. Opet mogu da nosim kratku suknju i stvarno sam prezadovoljna. Naravno da sam Venoklar preporučila i mojoj prijateljici Tanji i njoj je mnogo pomogao. Ni sama ne može da veruje kakvo joj je olakšanje doneo, a tako može biti i vama. Probajte! Ja sam Venoklar poručila preko interneta, a link do njihovog sajta ostavit ću vam u opisu ovog videa. Pozdrav!